Ove sezone se 27. raspustilište održava pod motom Veliki prasak učenje umetnosti, zabave i radosti. Deca mogu da odaberu koja im kreativna radionica ili školica najviše odgovara. Neki se odlučuju za slikarstvo, neki za šah, neko voli dramsku sekciju, a dosta mališana zanima ovaj naš posao novinarski. Ovu radionicu vodi Boris Pavlov. Ja bih voljela da budem novinarka zato što mi to nekako deluje lepo, kao neki lep posao, i zato što mi to deluje mnogo zabavno. Ja bih voljela da budem novinarka zato što mi se to sviđa i eto, hoću da budem novinarka još trećeg razreda. I ne sviđa mi se to može što taj jedan prilog u 2 minuta treba se raditi cijel dan, stoji. Zašto bih voljela da budeš novinarka? Zato što se to kuca na računaru i zato što se piše i zato što mi je lepo. Ja bih voljela da budem novinarka zato što mi se taj posao jako sviđa. Ja bih voljela da budem novinarka zato što je to veoma zanimljiv posao i oni jako mnogo istražuju i ne sede u kancelarijama, nego se šetaju, poznaju mnoge poznate ličnosti i to je to. Na sceni raspustilišta se smenjuju pevači, glumci, pesnici, a uči se i o istoriji Novog Sada. Glumac Emil Kurcinak godinama vodi program i kaže da je ovo pravo mesto da klinci provode vreme. Mislim da neka deca koje, na primjer, ne vole da crtaju, da se oni nikako ne bi prijavili na likovnu sekciju ili ne vole da igraju šah i tako. Tako da oni sami sebi izaberu od tih radionica što žele, kvalitetno provode to vreme, a najvažnije je da se druže, da nisu negde na ulici ili nisu na teretu, možda, ajde kažem, nisu oni nikad na teretu kod babe i dede, ali možda njima danas se ne ide kod babe i dede, nego bi bili rado sa drugarima, pa im je lepše ovde. Kreativne školice i sutra počinju od 10 sati. Pored pomenutih, sutra će biti održana i radionica za pravljanje figurica od žice.